Mogu li vam pomoći? A? Pa nije tako tragično što je jedan zub za takvog junaka. O, pardon, nekoliko zubiju. Ali ja nemam ovo da popravim zuba. Život je pun iznenađenja. Tome i služi štednja za crne zube. O, pardon, crne dane. Ali ja ne. Ali mnogi Hrvati ne štede za neočekivane događaje. Već troše kao da sutra ne postoji. A vi? Imate li vi štednju za crne dane?